Prošlo je prvo kolo i najbitnije da smo pobjedili. Moram priznati da je Alumnus odigrao jako dobru utakmicu, pogotovo u toj fazi presinga.
ali evo, ne bi baš htio pričati o utakmici. Mislim da bi trebala puno veća pozornost krenuti na loptu, jer ovo je katastrofa, ovo je baš žalosno da se igra s ovakvom loptom, da se naša liga, koja ajmo reći igrački se pojačala od ove godine i puno je kvalitetnija, da se ruši ovakva kvaliteta lige sa ovakvom loptom. Mi zato nema smisla, jer evo i u Italiji se maknula ta lopta prošle godine, ove godine u Francuskoj. Mi za tu hitno mora nešto poduzeti, jer neće imati smisla, ovako ljudi dolaze gledati futsal, a ovo je sve samo ne normalan futsal na što su svi navikli. Tako da evo, ja se nadam da će se to nešto poduzeti, možda već od idućeg kola.